Dragi prijatelji, često me kritikujete da isključivo obrađujem slučajeve femicida. I zato sam upravo večeras rešio da obradim jedan slučaj gde je ubijen jedan mladić od strane svoje bivše devojke. Naime, sve je počelo 15.6.2017. godine u ranim jutarnjim časovima, tačnije u 3 časa i 27 minuta, kada je jedan isprekidani muški glas pozvao hitnu pomoć u Varaždinu. 112 Varaždin. Moje ime je Nikola Turek. Vodim se strade prema hitnoj. Tura me pisala vrat u venu. Gdje se nalazite? Halo? Na ovom mestu se razgovor prekinuo, ali odmah, ubrzo posle toga, nekoliko minuta, jedan građanin je ponovo pozvao hitnu pomoć, a u vezi istog slučaja. Služba Varaždin, izvolite. Ovako, u Kumičićevi, znači Kumiću ulica prema Dravi, čovjek leži kraj auta u štapu krvi, na sredini ceste. Diše? Pa diše, da, otvorila su vrata. Krv je po vratima i on je van vrata. Dobro, budemo odmah poslali, znači Kumičićeva ulica prema Varaždinu, prema Dravi, dajte samo odite k njemu, dajte ga pokrenite ako nije pri svijesti. Sjede. Pa sjede. Dobro, evo budemo odmah poslali. Tak je u krvi. Idemo odmah budemo došli, znači Kumičićeva ulica Varaždin. Da, do kraja samo. Dobro, u redu dolazimo. Ajde, šaljite odmah policiju. Budemo. I po dolasku hitne pomoći i policije na naznačenu adresu, zatekli su jednog građanina kako stoji pored automobila i drži u ruci mobilni telefon. A pored samog automobila, naslonjen na vrata istog, sedeo je sav krvav mladić koji je bio u nesvesnom stanju. Hitna pomoć je ovog mladića odmah odvezla u urgentni centar, gde je istom ukazana pomoć, a od strane policije je utvrđen i njegov identitet. A ko je zapravo bio ovaj mladić? Njegovo ime je Nikola Turek. Nikola je rođen 1987. godine u Varaždinu. On je rođen u jednoj divnoj porodici, od oca Zdravka i majke Branke. Odrastao je u ovoj porodici gde je završio, znači, osnovnu školu i dok je bio u osnovnoj školi on je stalno govorio mami: mama, molim te, neću da budem sam, rodi mi brata ili sestru, ali ja bi više voleo da imam sestru i molim Boga da mi rodite sestricu. Roditelji su naravno uslišili ovu Nikolinu želju i on je dobio sestricu. Lično joj je dao ime Valentina, jer je to ime obožavao. Kasnije, Nikola je obožavao svoju sestru i bio je spreman da za nju uradi sve. I voleći svoju sestricu, a naravno obožavajući i voleći i svoju majku, Nikola je izuzetno poštovao i cenio sve žene. I kod Nikole, pošto je voleo svoju mamu i sestru, od najranijeg detinjstva se razvio zaštitnički stav prema ženama. I on je bio onako pravi dasa. Kasnije, kada je počeo da bude već srednjoškolac, dobio je i jedan hobi i novu ljubav, a to je ljubav prema motorima i prema bajkerstvu. Nikola je bio bajker i u Varaždinu je osnovao bajkerski klub i postao je predsjednik motokluba Baroker. Svi su ga obožavali i poštovali iz ovog motokluba, a boga mi, poštovali su ga ljudi ne samo iz Varaždina, nego iz cele Hrvatske i iz celog regiona. Nikola je bio veliki humanitarac. Još od srednje škole počeo je da daje krv kao dobrovoljni davalac. I stalno je podsticao članove ovog motokluba da se odazovu i da daju dobrovoljno svoju krv, jer je govorio da se time sigurno nekome spašava život. Nikola nije bio samo human kao dobrovoljni davalac krvi. On je članove motokluba
organizovao da za velike praznike, kao što je recimo Božić i Nova godina, oni su kao moto mrazovi išli da obilaze bolnice i neke druge dečje ustanove gde su bila dečica kako bi im delili paketiće. Takođe, ovaj motoklub Baroker organizovao je razne motoskupove gde su dolazili bajkeri i iz drugih država, faktički iz celog regiona. Iz Slovenije, Bosne, Crne Gore, iz Srbije, Mađarske i iz nekih drugih država. Naravno, predsjednik ovog motokluba bio je ne samo poznat u svom gradu, on je bio miljenik ne samo ljudi i članova motokluba, on je bio miljenik i devojaka. Mnoge devojke iz Varaždina, a ne samo iz Varaždina nego i šire, maštale su o tome da Nikolina rezervna kaciga koju on nosi u bisagama na svom motoru jednog dana bude upravo na njihovoj glavi. I uvek su se oko njega, slobodno mogu reći, motale najlepše devojke iz Varaždina. I jedna od tih devojaka bila je i Nuša Bunić. Nuša Bunić je rođena 1996. godine u Sisku. Kasnije se sa roditeljima preselila za Varaždin. Ona je u Varaždinu završila srednju školu i važila je onako za pravu lepoticu. Bila je prelepa devojka i bila je jako omiljena među muškarcima u Varaždinu, a volela je, boga mi, i ona njih. Nuša Bunić, kada je počela vezu sa Nikolom Turekom, ona je imala jedva 18 godina. Bila je u 3. razredu srednje škole. Ono što je bilo jako specifično za ovu devojku, pored toga što je bila, znači, prelepa, to je njena visina. Otprilike imala je visinu kao princeza Dajana, samo što je imala onako bujnu i dugu kosu. I sada svaki bajker mašta o tome da ima upravo takvu devojku koja je visoka i koja ima noge od motora pa do drugog kraja autoputa. Takvu devojku je upravo zamišljao da ima i vođa tih bajkera, zapravo Nikola Turek. I on je počeo 8-mesečnu vezu sa Nušom. Bili su prelep par. I kada bi se Nikola na nekom moto skupu pojavio sa Nušom, malo je reći da su mu momci iz drugih motoklubova, boga mi, pozavidjeli. A njihove devojke su onako sa podozrenjem posmatrale Nušu, kako onako dugonoga i visoka sigurno hoda pored svog momka i onako korača u onim kaubojkama, kao da je recimo negde u Kaliforniji ili u Teksasu. Naravno, sve je to prijalo i Nuši. Ona je govorila svojim drugaricama: eto, najzad sam našla pravog Dasu. On je vođa bajkera, odgovara mi to što me vozi na te motoskupove, a ima i kuću na moru. I planiramo da sada u toku ovog leta odemo malo i na Jadran. Naravno, Nikola je svoju devojku hteo da predstavi i članovima svoje porodice, zapravo ocu Zdravku, mami Branki i svojoj sestri Valentini. I on je to i uradio. Doveo je Nušu, Nuša je onako prvog dana odmah ušetala kao na modnoj pisti. Majka je odmah zapazila da je devojka izrazito visoka, da je prelepa i onako ispod usta je rekla svom suprugu: Zdravko, ne sviđa mi se to baš što je ova devojka tako mlada, samouverena i prelepa. Može da napravi i neki problem našem Nikoli, ali je mislila problem u smislu ljubomore ako se nešto posvađaju ili raskinu vezu. Svi su bili oduševljeni malte ne na neki način Nušinom pojavom, ali sestra Valentina ju je gledala sa dozom podozrenja. Nije volela Nušu. To se naravno i očekivalo od sestre koja obožava svoga brata i Valentina je
generacijski bliska faktički Nuši i ona je znala da po načinu govora, po načinu oblačenja i po samoj priči i ponašanju tačno prepozna kakva je zapravo Nuša devojka. A verovatno je i čula neke priče o Nuši koje joj se nisu dopale i nije volela to što je njen stariji brat sa Nušom. Razlika između Nuše i Nikole bila je punih 9 godina. Ovo Valentinino mišljenje je zapravo na neki način ispravno, to je procenila i sama majka. Jer je ona Nušu ocenila da je ona na neki način flertuša i problematična. I naravno došlo je leto, Nuša i Nikola odlaze i na Jadran u njegovu kuću. Tamo su proveli neko vreme i po povratku već su u Varaždinu kružile neke priče. Zapravo, Nušina majka Marina je navodno pričala nekim svojim prijateljicama kako je Nikola dole u toj kući na moru tukao Nušu i da ju je silovao. To se nikako nije dopalo Nikolinoj mami i ona je to i rekla Nikoli. Međutim, on je rekao, mama, to su glupe priče, ja niti sam tukao svoju devojku, a još manje je silovao. Mi se volimo. Ona je punoletna devojka, jeste mlada, ali ako bude htela da prekinemo tu vezu, mi ćemo je i prekinuti. E sada, treba se zapitati zašto je uopšte bilo potrebno to da Nuša izmisli tu priču kako ju je navodno Nikola silovao. Međutim, kada se uđe u njenu genezu, ko je ona zapravo i šta je, dolazi se do informacije da je Nuša imala bogato iskustvo sa momcima. I iz razgovora sa njenim prijateljicama dolazi se do saznanja da je Nuša često govorila za svoje bivše momke kako su je oni navodno silovali. Imala je ona nekoliko tih mladića i šta je interesantno? Sada dok je ona u novoj vezi sa dečkom, kada je dečko recimo na nekom putu, otišao je zbog nekog moto susreta sa nekim prijateljem, nije to onaj skup gde se voze devojke i gde se pravi onaj faktički vašar od tog skupa i koji prerasta u spektakl. Znači on odlazi da obiđe nekog svog prijatelja, odlazi sam, Nuša je u gradu, u Varaždinu i onda ona onako pošalje porukicu nekom svom bivšem dečku, ajde da se vidimo i da odemo do moje vikendice koja se nalazi na Dravi, da bismo tamo popričali o nekim stvarima i da obnovimo neke uspomene. Svi ti bivši momci su se pecali na te njene pozive. Inače, to je bilo u vikend naselju pri Bele Kipi na samoj Dravi. Šta je Nuša tamo radila sa svojim bivšim momcima? Ona bi im dala predlog kako ona ima lisice, pa da ispadne sada to onako egzotika, onako malo zanimljivije, da ona veže te momke i onda kada bi ih vezala, počela bi baš da se zabavlja na svoj način. Zapravo ona se iživljavala nad ovim momcima. Ona ih je maltretirala, tukla, radila je sve i svašta, nekad je gasila i cigarete na njihova tela i kada bi se neko od tih bivših momaka pribrao od silnog maltretiranja i kada bi joj rekao ja ću da te prijavim zbog svega ovoga, ona bi rekla slobodno to uradi jer ja planiram i onako da te prijavim da si me silovao. I s obzirom da se obično radilo o starijim momcima u odnosu na nju, oni bi nekako se povukli i ona bi sve to iskulirala i završilo bi se na tome da je ona pravila smeške i pravila se važna među svojim ženskim društvom na račun ovih jadnih mladića, verujući da njen sadašnji dečko o tome nikada neće ništa saznati. Međutim, od usta do usta,
dolazilo je i do Nikolinih prijatelja iz motokluba da se Nuša na ovaj način zabavlja i kada je on saznao za sve to, posle 8 meseci zabavljanja oni su prekinuli vezu. Jer nešto što ni jedan bajker ne može da istrpi, a to je upravo to da ga devojka vara. I to ne daj Bože sa nekim iz njegovog motokluba. Međutim, ti njeni bivši momci nisu bili članovi tog motokluba, ali su se oni u Varaždinu svi između sebe znali. I to je bilo dovoljno da Nikola odluči da ovu vezu prekine. I mogu reći, u porodici Turek je svima laknulo. A posebno mami Branki. Otac Zdravko je rekao onako, pa dobro, mislim, Nikola je još uvek mlad, lep, naći će on i lepšu devojku. A na kraju krajeva, bila je ona skoro 10 godina i mlađa od njega, dosta je slobodna za svoje godine, imala je, kako sam čuo, više tih avantura sa momcima, dobro da je naš Nikola prekinuo vezu. I godinu dana u porodici Turek niko nije spomenuo Nušu. Nuša je naravno promenila nekoliko tih mladića. Prošlo je još 6 meseci navodnog njenog zabavljanja sa jednim dečkom, imala je znači dečka, koji se bavio nekim poslovima zbog kojih je često morao da ide van Varaždina. Imao je te terenske odlaske iz grada. I onda je Nuša onako divljala na svoj način. Znala je opet da pokupi nekog mladića, da odu zajedno u njenu vikendicu, da ga ona tamo veže, da se nad njim iživljava i da pravi tako razne snimke telefonima i da se posle hvali drugaricama kako je ona dominantna, kako ih maltretira i kako od njih pravi svoje robove. A zapravo, od onog trenutka kada je Nikola raskinuo vezu sa Nušom, Nuša sa tim nije psihološki mogla da se pomiri. Njen ego je bio povređen i ona je u dubini duše patila. Ne u smislu ostavio me je, pa sada ja njega volim i patim, nego je ona smatrala da je ona alfa ženka koja jedina ima pravo da ostavi nekog. Ona je bila previše narcisoidna osoba i nije mogla da podnese da ona bude ostavljena. I šta je ona radila? Kada bi njen dečko bio van Varaždina zbog posla, ona bi odlazila u te bajkerske kafeje gde se oni okupljaju, jer oni imaju svoja posebna mesta gde se osjećaju sigurnim i dominantnim, gde dolaze znači i njihove devojke. I onda bi sada Nuša odlazila tamo, onako visoka, izazovno obučena i pokušala bi flert sa Nikolom. Zapravo pokušavala je da ga zavede i da stavi svima do znanja kako ona nikada ne može biti odbačena žena. I naravno to su primetili i ostali Nikolini drugovi bajkeri i pretpostavljam da je jedan od njih, da li poslat od Nikole ili samo inicijativno, prišao je Nuši i rekao je: Nuša, ti nemaš šta da tražiš u ovom kafeu, ti više nisi devojka jednog od nas, nemoj da dolaziš ovde i da nerviraš našeg predsednika kluba. Na kraju krajeva, on sada ima već 6 meseci drugu devojku i voli je. To je totalno dotuklo Nušu. Ona je pisala onda Nikoli poruke: kako možeš da ideš s ovom devojkom koja mi nije ni do ramena, ja kada stanem na svoje štikle, ja sam prema njoj pravi div, ona je za mene patuljak, kako te nije sramota da ideš sa njom, zar se ne sećaš kako smo se lepo provodili, kako smo vodili ljubav i na kraju krajeva budi siguran da ja posjedujem nešto što ti neće biti prijatno ako ne prihvatiš razgovor sa mnom. Sad, da li je i Nikola zagrizao taj njen mamac koji ona često znala da baci svojim momcima kao somovima, da bi oni to zagrizli? Možda je ona na kraju krajeva i imala neke Nikoline snimke, ali ja čisto sumnjam.
Sumnjam u to jer bi za to znao Nikola. Međutim, Nuša je namazana svim bojama. Ona je sve, ali samo ne glupa devojka. Nuša je, znači, jako maštovita. Ona je sigurno smislila neku priču i rekla je, dok smo vodili ljubav u mojoj vikendici, ja sam tamo instalirala neke kamere i imam zanimljive i škakljive snimke koje ću na kraju pokazati tvojoj curi, a ako ne njoj lično, šta me briga, objavit ću ih javno na društvenim mrežama. E sada, da li je Nuša imala te snimke ili ne, ja to ne znam, ali ona je odlučila da svoje paklene planove sprovede u delo upravo tog 14. juna 2017. godine. Tog dana Nikola je ceo dan proveo u motoklubu i kada je završio svoj radni dan u motoklubu, Nikola je otišao svojoj kući. Tamo je roditeljima rekao da je dosta umoran od posla, da nema nikakve planove da izlazi u grad, da mora ranije da legne, zato što ima sutra ujutru neke obaveze i mora ranije i da ustane i da mu je potreban odmor. I otišao je u svoju sobu. Nakon nekog vremena njegovi roditelji i sestra odlaze na spavanje i niko nije znao šta se dalje dešava. Osvanuo je naredni dan, oni su sa Valentinom doručkovali, nisu očekivali Nikolu za stolom da bi doručkovao jer su smatrali da je on ranije otišao iz kuće. Otac Zdravko odlazi nešto da radi do radionice, Valentina je izašla u grad, otišla je nekim poslom, a majka je u dnevnom boravku. I dok je ona nešto radila u kuhinji i u dnevnom boravku, neko je zazvonio na vrata. To je bilo tačno u 9 časova i 30 minuta. Kada je otvorila vrata, ispred su stajali policajci. Jedan od policajaca je rekao, da li ste vi, gospođa Branka? Ona je rekla, da, ja sam. Vaš sin je Nikola? Ona je rekla, jao, nemojte samo da mi kažete da se nešto mom Nikoli desilo, jer to ne bih preživela. Molim vas, sačekajte mog supruga da ga pozovem, on je u radionici. Kada je Zdravko došao, policajac je pitao, da li se vaš sin zove Nikola Turek, star 30 godina? On je rekao, da, šta se desilo? Kakve on veze ima sa gospođicom Nušom Bunić? Zdravko je bio zbunjen i rekao je, pa mislim, sada nema nikakve veze, oni su se pre 1,5 dana zabavljali i sigurno 1 dana u ovoj kući nju nije niko ni spomenuo. O čemu se zapravo radi? Vaš sin je u urgentnom centru, povređen je, ali je u stabilnom stanju, živ je i pretpostavlja se da je imao sinoć neki problem sa Nušom. Molim vas, pođite do bolnice, a kasnije ćemo zajedno svi u policijsku stanicu. I naravno, roditelji su bili onako preplašeni, odmah su otišli u bolnicu, majka je usput pozvala i ćerku Valentinu i oni su zajedno ušli u odeljenje za intenzivnu negu. Tamo je Nikola ležao, bio je bez svesti, videlo se da ima veliku posekotinu na vratu. Doktor je rekao da je imao neki problem sa devojkom, da mu je isečena vratna arterija, da su oni uspeli da je ušiju, međutim da je zbog velikog nedostatka krvi nastupio šok u organizmu i da je njegov mozak pretrpeo infarkt i da mu je cela desna strana oduzeta. Ali da se oni nadaju da će njegov organizam sve to izdržati i da će se on sa tim izboriti zato što je snažan mladić. Majka Branka je bila u šoku. Ona je plakala i zapomagala. Uhvatila je sina za ruku, on ju je baš onako stegao, čvrsto, dok je sestra Valentina prišla sa njegove leve strane, poljubila je brata u obraz i rekla je, Nik,
sunce moje, probudi se, ovde je tvoja sestra. U tom trenutku Nikola je otvorio levo oko, pogledao je svoju sestricu i nasmešio se. On je nju obožavao. To je zapravo nešto što je zadnje uradio Nikola. A onda je, držeći majku za ruku, uspeo samo da izgovori: mama, ako mi se nešto desi, zaveštajte moje organe. I posle toga pao je u duboku komu iz koje se, nažalost, nikada nije probudio. Posle 3 dana Nikola Turek je preminuo. Sahrana je bila nešto neopisivo. Preko 1500 bajkera došlo je na ovu sahranu. Sve je to prenosila i neka njihova televizija. Lekari su bili korektni, oni su dozvolili svim članovima porodice, a i bajkerskog kluba, da se oproste od svog predsjednika dok je još bio u bolničkoj postelji i dok su mu još na taj veštački način uz pomoć aparata održavali organe u funkciji. Kada je Nikola izdahnuo i kada su lekari preuzeli posao koji im je poveren i odobren od strane roditelja, uzete su njegove rožnjače, njegovo srce, plućna krila, bubrezi i jetra. I na taj način spašeno je 6 ljudskih života. I, mora se priznati, Nikola je preko njih i dalje živ. To ne samo da je humani gest njegovih roditelja, nego to je zapravo posljednja Nikolina želja, koji je, kao što sam rekao, od najranije mladosti bio dobrovoljni davalac krvi. On je delio sve sa ljudima. Bio je predobra duša. I ja se nadam da je ta duša sada negde u raju, jer je to i zaslužila. A kako je došlo do toga da se ova duša prerano preseli u raj? Naravno, te noći koju je Nikola planirao da provede u svojoj kući kako bi se odmorio za jutarnje obaveze, dobio je poruku od svoje bivše devojke Nuše da se hitno vide. Ona ga je na neki način izmamila, samo ona zna kako, i on je pristao na njegovu žalost da se vide. Ona je taksijem došla ispred njegove kuće. Kada je Nikola izašao, on je Nušu stavio u svoj automobil i oni su krenuli u pravcu njene vikendice na Dravi. I kada su došli do firme Aqua Tehnika, koja se otprilike nalazi na pola puta između Varaždina i vikend naselja, došlo je do velike svađe između Nuše i Nikole. Po Nušinoj priči, Nikola je pokušao nju da siluje. On je sa nje strgao njenu majicu, zatim grudnjak i skinuo je njene farmerice. Ona je ostala samo u čarapama i u gaćicama. A onda, da bi je prisilio na seks, Nikola vadi nož koji je imao sečivo oko 10 cm, zapravo 9,5. I kako Nuša kaže, planirao je da taj nož stavi ispod njenog vrata. Međutim, ona je snažno uhvatila njegovu ruku i gurnula je prema njegovom licu. I nož se zabio u njegov vrat. I ona je istrčala iz auta. I sada po Nušinoj priči kaže da je otrčala u pravcu firme Aqua Tehnika, kako bi prijavila silovanje i kako bi pozvala svoga oca. Međutim, sa sigurnosnih kamera ove firme, tu se vidi kako Nuša ide nekim hodom, malte ne kao da je na modnoj pisti. Potpuno nonšalantno i smireno. Doduše jeste gola, jednom rukom pridržava grudi i ide ka prijavnici ove firme. Portir je bio zaprepašćen kada je u njegovu prijavnicu ušla gola devojka.
Po ulasku u prijevnicu, ona se obraća portiru i moli ga da joj da telefon kako bi pozvala svoga oca, jer je upravo maltretirana i pretučena od strane svog mladića i da je on pokušao da je siluje. Naravno, portir je rekao, evo tu je telefon, zovite odmah svog oca. I ona je pozvala svog oca, ispričala je gde se tačno nalazi, rekla je da je Nikola pokušao da je siluje, da je ona i povređena, da je pretučena i da odmah dođe po nju. Onda je po završenom razgovoru zamolila portira da ode do toaleta kako bi se umila. I ona odlazi do toaleta, tamo se umiva, bila je sva krvava po izjavi portira, tako da su tragovi krvi ostali i po prijavnici, a i u WC-u gde je otišla da se umije. Posle nekih pola sata dolazi i njen otac Danko, međutim usput ih zaustavlja policija i Nušu odvodi u policijsku stanicu da bi dala izjavu. Po dolasku u policijsku stanicu Nuša nije dala nikakvu izjavu, ona se branila ćutanjem. Međutim, za sve to vreme policija radi uviđaj. Oni su došli do onog mesta kako im je sve to opisala Nuša, međutim, policija na tom uviđaju pronalazi dokazni materijal da to nije baš tako kako je Nuša opisala. Zapravo, oni, pored puta, pronalaze krvave Nušine pantalone, što znači da je mladić krvario dok su pantalone bile na njoj. Takođe pronalazi i njenu majicu, pronalazi i njen grudnjak i u jednoj od korpi grudnjaka bio je i odbačeni nož. Nož je bio krvav, to je bila Nikolina krv. A dalje, nekih 30 metara, pronalaze i Nušinu žensku torbicu. U torbici je bila futrola od tog noža, što dokazuje da nož nije bio Nikolin, nego Nušin i da ga je Nuša ponela sa sobom sa namerom da ubije Nikolu, što je na kraju i uradila. Ja verujem, zapravo sam ubeđen da Nikola Turek apsolutno nije pokušao te večeri da siluje Nušu. Pre bih rekao da je ona njega namamila da se nađe s njom uz ko zna koju priču na koju je on naseo i pokušala je da ona njega zavede i da vode ljubav. I pretpostavljam da je Nuša sve vreme usput molila Nikolu da se oni pomire, da će ona da raskine vezu sa svojim sadašnjim dečkom, a da on ostavi svoju sadašnju devojku. I posle dugog ubeđivanja, koje ne znam kojim sve lukavstvom se ona i služila, kada ju je Nikola sigurno odbio po ko zna koji put, ona je iz besa iz svoje torbice izvukla nož. Ali prilikom tog izvlačenja, korice od tog lovačkog noža ostale su u njenoj torbici, što dokazuje da je nož bio njen. I onda pravi veliki zamah desnom rukom kako bi ga najverovatnije ubola u srce. Međutim, kako je on vozio, Nuša je napravila taj zaokretni ubod i ubola ga je u levu stranu vrata. I prilikom tog uboda, kao što sam rekao, seče mu levu vratnu arteriju. Od velikog krvarenja Nikola doživljava šok, zaustavlja auto, pokušava sigurno da zaustavi i krv, kada je video da to lipti iz njegovog vrata, uzima telefon i jedva uspeva da pozove hitnu pomoć u Varaždinu. Nuša je izašla iz auta, usput se znači skida, u desnoj ruci i dalje drži nož, odbacuje ga prilikom tog skidanja, kao što sam rekao, bio je pronađen u njenom brusu.
i tog trenutka smišlja plan kako je napadnuta prilikom pokušaja silovanja. Ona tu trčkara po nekoj livadi, koja je prepuna nekog žbunja i granja, što ostavlja gomilu ogrebotina po njenim nogama i Nuša, pošto joj je potreban sada još jedan krunski svedok, hoda ka firmi i smišlja šta će da kaže portiru. Prolazi kroz parking, snimaju je kamere, dolazi do prijavnice, ulazi unutra i traži telefon. Da li je hitnu pomoć pozvao čuvar ili njen otac, ali tu dok je Nuša čekala oca, zapravo dolazi prvo otac, a 10 minuta posle njega dolazi i hitna pomoć i policija. Nuša je bila ogrnuta nekim ćebetom koju joj je dao najverovatnije čuvar i posle toga ona odlazi u policijsku stanicu. Na suđenju je od strane sudskih veštaka utvrđeno da je Nuša imala granični poremećaj ličnosti, te da je bila pod dejstvom alkohola. Utvrđeno je da je ona narcisoidna ličnost sa antisocijalnim poremećajem i da je nesposobna da se nosi sa frustracijama. Šta zapravo to govori o nekoj ličnosti? Te osobe nisu spremne da prihvate poraz. Ne zato što su one sada emotivno potrešene zbog raskida neke veze, nego jednostavno ne mogu da prihvate da su one te koje su ostavljene. Na suđenju je utvrđeno da ni otac, a ni čuvar nisu pozvali hitnu pomoć kako bi se ukazala pomoć ranjenom Nikoli. A da jesu, možda bi tih 20 minuta bilo presudno i možda bi Nikola preživeo. Na suđenju Nuša nije pokazala kajanje. Bila je potpuno hladna i malte ne nezainteresovana za tog suđenja. Čak dok je izricana presuda, njen otac je pokušavao da je dozove. Ona se nije okretala. Njena majka je prigovorila suprugu, dobro, zašto je sada zoveš? Pa hteo bi da pozdravim svoje dete. Međutim, Nuša na to nije reagovala, kao da i ne čuje svoje roditelje. Kazna koju je sud izrekao Nuši Bunić iznosi 12 godina. Tu je uzeto niz olakšavajućih okolnosti, zapravo da je Nuša Bunić mlada, da je neosuđivana i zato što je bila smanjeno uračunjiva jer je bila pod dejstvom alkohola. Međutim, njeni roditelji su čak i ovu presudu od 12 godina shvatili kao beskonačno veliku i burno su reagovali tako što su vređali sudije. Međutim, pošto je kazna veća od 5 godina, Nuša je posle izricanja kazne odmah sprovedena u zatvor. Kazna ko kazna, ja ne bih hteo da je komentarišem da li je mala ili velika, ali Nuša Bunić, kako je i sama izjavila posle suđenja, da ona bez obzira koliko god da je kazna velika, ona se ne osjeća krivom, da kada bude izdržala kaznu, još uvek će biti mlada i počeće da živi život punim plućima. I neće obraćati pažnju na ničije priče, niti na bilo kog. I jedva čeka da se nađe na slobodi kako bi otišla što dalje od Varaždina. Najverovatnije planira da ode negde u inostranstvo. Nuša Bunić, posle izdržanih 8 godina zatvora, ima pravo da piše molbu za uslovni otpust. A to je 2025. godine, što znači da uz neko primerno vladanje Nuša Bunić može da izađe dogodine iz zatvora. I imaće 29 godina. A Nikola Turek je upravo sa napunjenih 29 godina otišao 2 metra pod zemlju i nikada više neće ugledati svetlost dana. Njegovi roditelji su očajni, nikada nisu preboleli Nikolu. Oni svakog jutra se nadaju da će njihov sin posle
dužeg, znači, spavanja, ući i da zatraži doručak. Njegova majka je nekoliko godina po ceo dan provodila na njegovom grobu, a sada ide jednom dnevno, po sat vremena. Tamo se moli za pokoj duše svoga sina, isplače se i, kako kaže, priča sa njim. Ona je ubeđena da je njen sin negde čuje. Njegov otac se nikada nije oporavio zbog gubitka svoga sina jedinca. On je zbog toga dobio moždani udar. I ne samo moždani udar, nego i anginu pectoris. Ovaj čovek je invalid. On svakog dana gleda sliku svog sina i plače. Kaže da mu je tako lakše. I zato bih mladim muškarcima želeo da dam jedan savet. Kada raskinete sa nekom devojkom koja vas je strašno nešto povredila i kada je prošao jedan izvesni period vremena, znači u ovom slučaju 1,5 godina, i kada imate sada novu vezu, kada ste ušli u novu, znači, emotivnu vezu i faktički ste preboleli svoju prethodnu devojku, nemojte nikada pristajati da se viđate sa bivšom devojkom. Jer ako vas je ta devojka povredila, pa ste zbog toga ostavili, šta će vam ona sad? I nemojte uopšte da dolazite na ideju da se nalazite sa devojkom koja vas je već jednom prevarila i povredila, bez obzira kakav god da ste seks imali sa njom. Možda je to neki nezaboravni seks, ali generalno vi ga samo pamtite u nekim mislima i nemojte pokušavati da ga ponovite. Jer budite sigurni da vas ta devojka zove ponovo da bi vas dodatno povredila. Emotivno, a možda čak i fizički, kao što je to u ovom slučaju. I zbog toga ovaj slučaj Nikole Tureka ne sme nikada biti zaboravljen i neka vam služi kao opomena. Stop svakom vidu nasilja, a mi se vidimo u sledećoj čudnoj priči. A do tada ja vas pozdravljam.